Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče i srećan praznik svim hrišćanskim vernicima koji danas proslavljaju Božić. Čestitamo taj veliki praznik rečima Hristos se rodi. Naš večerašnji gost je umetnik Slobodan Trkulja. Dobroveče, dobrodošao i Hristos se rodi. Vaistinu se rodi, hvala na pozivu. Evo na početku, naravno, se nameće pitanje kako ti doživljavaš ovaj praznik, kako se on proslavlja u tvom domu? Pa, Božić je za nas nekako onako, i Božić i Vaskrs su dva praznika koja proslavljamo vrlo intimno, onako u porodičnom krugu. I pogotovo sad, otkako nam se porodica uvećala, pa sad već imamo tri ćerke, znači radost je mnogo veća. I nekako onako usmereni smo jedni na druge, gledamo da ne razmišljamo ni o čemu drugom, prosto nego da ovaj završetak posta, onako je jedna i Božić kao kruna. Tako da kućemno, intimno, toplo. Ali kako to sa decom? Dakle, da li ima i onih običaja pratećih, da li sada već ta starija deca i postavljaju neka pitanja, zašto ovo, zašto ono? Njihova pitanja su ozbiljna teološka pitanja. Kako Sveti Duh, šta on radi, kako Bog, on sin, a ko je onda tata, zašto ne vidimo tatu, ko je mama, ako je naš. Ozbiljna pitanja, dobra pitanja i mi na neki način onako se potrudimo da im kažemo na način na koji bi oni razumeli i na način koji njihova mašta dozvoljava, dok ne stasaju pa prosto ne shvate da i ne prihvate da to zaista jeste tako, da je to ustrojstvo sveta kojem i oni pripadaju. Oni su onako jedni divni anđelčići, prepuni energije i vrlo znatiženi, vrlo ljubopitljivi. Mi naravno da pričamo o Hristovom rođendanu, jer danas mu je rođendan, on se rodio na današnji dan, i nekako sve to svedemo na da mi u stvari slavimo njegovo rođenje, pričamo gde se rodio, kako, pričamo o tri mudraca, pričamo o zvezdi vodilji, pa kažemo da ta zvezda je posebna, ajde i simbolizuje nešto, a to ćemo onda otkriti nekad, jednom. Pa onda oni naravno odmah moraju da znaju šta je to i tako. Mislim, onako jedan jedan divan pogled na svet koji oni imaju je nešto što onako, što mi u stvari učimo od njih, jer mi se znamo, ovo je neki teoretski deo, imamo više godina i sad znamo kako se sve to desilo i zašto je sad to sve značajno, ali radost koju oni imaju i način na koji doživljavaju sve, to je definitivno nešto iz čega mi kao roditelji učimo. Pa to, ne postavljaju samo deca pitanja, postavljaju i odrasli, naravno. Uopšte, postavlja se pitanje poverenja i vere, da li je to baš tako bilo, da li je to mit, legenda, realnost. Kako je to bilo kod tebe? Dakle, da li je postojala sumnja, skepsa, da li si ti to možda u svom domu stekao kroz vaspitanje ili si nekim svojim putem pronašao? Pa, mi smo slavili Božić, ali kao onako deo tradicije. U smislu, valja se praznike, pa i tako, bez da smo nekako onako ulazili u suštinu toga i moji roditelji nisu liturgijski ljudi, ali su definitivno ljudi koji imaju tu vrstu dobrote i pogled na svet koji se poklapa sa hrišćanskim, znači, apsolutno.
Sve ovo ostalo nekako došlo vremenom, jer na tom mom putu, da kažem, samo spoznaje i Bog spoznaje. I ne znam, kod mene je vera u tom smislu, ja sam imao, da kažem, jedan moment, kao klinac sam onako poprilično bio, kako bih rekao, buntovan u odnosu prema crkvi. Crkva je institucija, crkva tamo neki sad treba meni da kažu šta ću ja i kako ću ja verujem u ljubav, ne kako oni i sve ostalo. Mislim, tipične onako pubertetske bolesti. I, ali u nekom momentu, sa druge strane, sam imao taj jak bogotražiteljski moment gde sve toko mene se nekako nije bio dovoljan. Znači, vrednosti koje se propagiraju u ovome svetu su mi onako, okej, okay, aha, to je to, kao, ne, to ne može biti to. Mora biti nešto iznad ovoga, mora biti neki dublji smisao nama, mom postojanju, postojanju mojih roditelja, ljudi oko mene, ko šta radi, zašto radi, nije sve samo nase, use i podase i kao glorifikovati sebe i napredovati u tom smislu. Pogotovo kod mene kao muzičara, ja sam kao klinec dobio tu etiketu genije, ono kao, ovako, a on je genijalac, a on sad, on može ovo, on može ono, on može ne znam šta, pa može, ali mislim, moraš da radiš, moraš da vežbaš, moraš da napreduješ, moraš da svašta nešto moraš ti da radiš, a niko oko tebe ti ne pomaže, tebi to lako. Ti to sve možeš, ti ćeš to, ma ti, genije, i sad uzmeš to na svoja pleća i jedno vreme se, onako sam se bio primio na sve te pohvale i dok to prosto se nije sukobilo sa tim nekim unutrašnjim, kreativnim, sa tom ljubavlju u stvari koja me vodila kroz muziku. I imao sam sreće da sam kao mali imao nekoliko ljudi koji su me usmerili, nekoliko ljudi koji su mi u stvari inicirali da se neke stvari dese. Znači, u pravom momentu, na pravom mestu su se pojavili prave ljudi i kao roditelj jednog predškolca koji sledeće godine kreće u osnovnu školu, sada vrlo onako razmišljam o tome ko će biti učitelj ili učiteljica našoj prvoj, najstarijoj, pa i naravno onoj srednjoj i onoj najmlađoj. Imao sam za učiteljicu ženu koja se zove Amalija Kučmaš, koja je i dan danas ostala otelotvorenje dobrote, ljubavi i pažnje prema meni i prema svoj deci u tom razredu, tih prva četiri razreda. Ona je prepoznala da sam muzikalan, prepoznala da imam dar za stvaranje muzike, za sviranje i negde usmirila i mene i moje roditelje da razmišljam u tom smeru. Zbog nje sam počeo da sviram klarinet. Šta je klarinet? Kao, ti bi bio dobar za klarinet. Šta je klarinet? Kaže, isto to kao blok flauta, ali malo veće i crno. Okej, okay. Ajde da probam. I posle nekih godina i po dana sviranja, profesor u toj muzičkoj školi u kojoj se nikako nisam uklapao, je predložio da budem deo nekog orkestra. Orkestar je bio kulturno-umetničko društvo, tadašnje Sonja Marinković. I tu su me dvojica izuzetnih ljudi usmerili dalje. To su bili Milorad Lonić i Ivan Sabo. I sad, zašto ih spominjem? Spominjem da iz prostog razloga da njih troje i njihova ljubav i njihova podrška koju sam imao kada sam bio mali je bila dovoljna da izgradim samopouzdanje i da imam vetar u leđa. Kad god vetra nije bilo, bukvalno oni su bili, da kažem, i njihova ljubav i pažnja koju su davali je bio taj pokretač da tražim dalje, zato što su verovali u to što radim i podržavali moju ljubav prema muzici. Kasnije, pošto pitao si me koje su to bile tačke koje su me negde definisale, znači njih troje definitivno, a kasnije, da kažem, sam se drugačije, to jest, iako nisam znao za Boga u tom smislu, Bog je za mene bio neka energija, neka ljubav, opšteg onako karaktera. Nešto postoji. Nešto postoji, nešto ima.
Još jedan moment je bio kada sam osnovao Balkanopolis. To je 97. godine i godinu dana nakon toga smo imali prvi samostalno organizovan, jedan od mnogobrojnih samostalno organizovanih koncerata, gde sam pozvao prijatelje iz Makedonije da budu gosti i kraj avgusta idu oni u neki manastir pored. Gde ima manastir pored? Pa ima, kaže, kako ne daš, bratko, kaže, tu ti je 20 km od Novog Sada. Ja sam ceo život prolazio pored Kovilja i nikad nisam skrenuo s puta, ali sa njima sam otišao jer su mi bili gosti i eto, hteo sam da prosto vidim kao gde sad oni to sad idu, što je sad to bitno. Velika gospodina je bio praznik. I sa šta se dešava? Dešava se to da upoznam neke momke u crnom sa bradama i vidim dve stvari kod njih koje su mi potpuno bile, koje su mi bile teško spojive. Kod mene ili si bio odgovoran ili si bio radostan. Radost i odgovornost ne idu zajedno, ne mogu. Jer mislim, radost podrazumeva da si radostan i sad ti se raduješ i radiš šta god te čini radosnim. A uglavnom to što te čini radosnim podrazumeva nedostatak neke odgovornosti, jer kao skloniš već odgovornosti. Samo slobodu. A sad da si odgovoran, a da imaš radosti, to isto ne može, jer brate, ako si odgovoran, onda si ozbiljan, radiš sve po PS-u i tu nema zabave, nema radosti, nema... I onda vidiš ljudi koji imaju jedno i drugo. Ozbiljni su, odgovorni su, vidiš da su onako... Nešto oni sad tu imaju što ja nemam, ja bih volao da znam o čemu se to radi. Naravno, vizantijsko pojanje koje sam čuo u manastiru je bio onako udarac za čoveka koji je ceo život proveo u muzici, u tome kao kako muzika nadahnjuje, kako ti kada sviraš možeš doći do tog nekog nadahnuća i da ta tvoja muzika koju stvaraš ima tu vrstu energije. Jedan od momenata je bio naravno kaseta koju sam dobio sa snimcima Pecata Nasovskog od Ivana Saboa, naravno u dosluhu sa Miloradom Lonićem, gde sam shvatio da energija gajde i ta muzika koju gajde stvaraju sa tim neparnim ritmovima, to je onako bilo dajte mi još, if music be a food of love, play on, give me more. Mislim, to su ti neki momenti i ta nadahnuća i ta radost i ta ljubav koja je onako stalno cirkulisala. I onda naravno odbijanja sveta oko tebe mi nisu, da kažem, toliko teško padala, mada u to vreme sam onako bio pogođen mnogim nekim stvarima. Sistem te nekako, sistem radi jedno, a ti sa svojom energijom i ljubavlju funkcioniš na jedan drugačiji način. Desilo se da, pošto nisam završio osnovnu muzičku školu, nisam mogao da upišem srednju muzičku, pa sam upisao gimnaziju, pa onda posle toga sam opet bio odbijen, nisam mogao da upišem akademiju jer kao nemam srednju muzičku. Ja kažem, pa dobro, mogu ja da pripremim to što treba, recite mi šta je potrebno, ako, mislim, to je zanat, ako sviram kako treba, sviram, ako ne sviram, naučit ću, pa ću sledeće godine probati ponovo. Ne može, sistem rekao, ne, nemaš diplomu i srednje muzičke, ćao. I kao šta sad, treba da budem prevodilac francuskog, da se ne bavim muzikom. I onda onako, taj opet neki inat u meni, kao želja da zaista ne odustanem od te ljubavi koju imam i koja me drži i koja me inspiriše. Uputim se u Amsterdam, položim prijemni, ne trebaju ti papiri, samo treba da znaš da sviraš. Pripremiš to što treba, vežbao svaki dan po 10-15 sati i odeš i položiš i oni te prime. I onda svo to snalaženje, studentski život tamo i tako dalje, ali i u to vreme nekako i sa Balkanopolisom su sve te stvari krenule da funkcionišu, ali vremenom sam naleteo u tom svom traganju na razne ljude koji se bave muzikom, ali kojima nisam vidio tu ljubav koju, kao, ja osjećam. Bave se muzikom, stvarno se ljudi trude i nešto tu i sviraju oni i to, ali nešto tu fali. Onda sad ti, okej, pošto te pitaju za mišljenje, hoćeš nešto da pomogneš, pa ti sad onako, ajde ovako, ajde onako, da bude što više grupa koje su takve, koje se bave tradicionalnom muzikom, i onda shvatiš da grešiš. Jer njihova motivacija i tvoja motivacija su dijametralno suprotne. I onda sam u jednom momentu u svom životu shvatio da sam počeo da delim ljude koji se bave muzikom na muzičare i na profesionalce.
I on se počeo tu teoriju da primenjujem u svim sferama života i u 99,105% funkcioniš. Muzičari su ljudi koji se bave muzikom iz čiste ljubavi. Mogu da žive od toga, može im to biti profesija i da zarađuju od toga i tako dalje, ali je potka i ona motivacija osnovna je ljubav. Profesionalci, to su ljudi koji sviraju muziku, bave se muzikom zarad finansijske dobiti i nije problem šta sviraju, gde sviraju, kako sviraju, dok god je taj finansijski moment ispunjen. Da, muzički službenici. Pa sad nisam, da, službenik isto... Pa dobro, u birokratskom smislu. Možda u birokratskom smislu, da, ali muzičar služi muzici. A ovde muzika služi čoveku da bi ostvario neku finansijsku dobit, je li tako? Tako da tu ima onako malo razlike. Sad, u duhovnom smislu, krstio sam se pre odlaska u Amsterdam i kada je taj neki, da kažem, to tapšanje po ramenu i glorifikovanje i ti si genijalan muzičar, naš ovakav, onakav, razni ljudi su me neki u tom periodu zvali da sarađujem sa njima, kad je to dostiglo neki svoj vrhunac, ja sam shvatio da sam se potpuno udaljio od ljubavi, od radosti. I koliko su više pričali, koliko sam slavan i divili mi se i prilazili onako razni neki koji su me videli na TV-u i toko sam iznutra nekako kopnio. Prosto sam poverovao sam u sve to. I u tom momentu se desio, tad je u stvari počeo tu je bila još jedna prekretnica, jer sam upoznao oca Voju Bilbiju u Holandiji, sa kojim sam počeo da razgovaram o tim stvarima i vrlo brzo sam shvatio šta mi se dešava, zašto mi se dešava. Kad si postao egocentričan, nisi bogocentričan, to jest nije ljubav u centru, nego si ti u centru, onda ne možeš da vidiš, ne možeš da funkcionišeš. Pavle Aksentijević je lepo to primetio da se ustalilo za onoga za koga se stvarno evidentno vidi da ima dara, da je talentovan. Kaže, on je darovit. Dakle, na neki način taj dar se prisvaja kao da je njegov, apsolutno, a ne da je kao poklon. Pa poklon. Da je problem to u stvari današnjeg čoveka što prisvaja talent. Da, i samim tim prisvajanjem ga neutralizuješ. Uništavaš ga i gasiš ga. Zato što nije to poenta, nisi ti u tome faktor. Ti si tu i to je jedna vrsta energije koja treba da teče. Prosto, ja stalno to govorim, znaš, ta dva spoja, imati odgovornost ili imati radost. Radost je prosto taj moment spoznaje da si ti od ljubavi satkan, da si ti voljeno biće, da šta god da se desi, da si okej. Možeš da pogrešiš, možeš da napraviš i katastrofalne greške, nisi savršen, apsolutno, ali si okej. I ti si u redu i normalno je da čovjek pogreši, normalno je da napravi pogrešne izbore, ali dok god te ljubavi dalje vodi, dok god imaš taj osjećaj, to se sve amortizuje, ti učiš, iz grešaka se uči. Kad uradiš pravu stvar, prosto srećan si jer si prepoznao na koji način to treba da se u ovoj desi. Koje to stvari tebe čine radost? Sve više sitne stvari, naravno. Kad kažem radost, porodica broj jedan. Tu je onako, tu vrca, tu je onako to izvor. Kada se ljubav umnoži i kada imaš onako bezuslovnu podršku kod kuće, i kad vidiš da prosto porodica traži da se nesebično daješ svakog dana i kad dođeš kući u 3 ujutru, a dete se budi u 6:30, a ova supruga je bdila celu noć, pa sad ti ujutru treba da bolite glava, nije ti ni do čega, ali ustaješ, zašto, žrtvuješ se, pa iz ljubavi. I onda stalno sebe teraš da se trudiš još više i da radiš i sputavaš sebe, a ljubav raste. Pa onaj moment kada, ne znam, otputuješ pa te nema dugo, pa dođeš kući, pa
peticu, onako dete baci u zagrljaj, vikne tata i ti se istopiš, onako, totalno. I onda kreneš da razmišljaš o tome kako, koje vrednosti ti sa njima da promovišeš, jer mislim, mi roditelji smo opasni manipulatori. Mi manipulišemo, njima, mi pravimo da sad usmeravaš ih onako na način na koji ti smatraš da je dobar. Ovo je u redu, ovo nije, ovde je granica, ovo možemo ovako. I ti si sad odgovoran. Ali i tu smo isto onako imali te neke početničke greške, onako oštre granice, jake granice, ovo da, ovo ne. Ovo apsolutno ne može, ovo kao apsolutno mora. I onda u jednom momentu opet shvatiš da šta sad radiš, razumeš, polako, moraš iz početka, pa opet s ljubavlju, opet sa toplom reči, da ljubav opet rešava sve i to je negde ta radost koja se sad ciklično u našoj porodici, koja kruži od njih do nas, od nas do njih. I druga radost je naravno kada u ovom mom poslovnom okruženju, kad stvaraš muziku, prosto ako ima tu energiju, ako ima tu ljubav koju ja osjećam, znači način kako da ta ljubav kroz muziku živi dalje. I definitivno je onako, dosta ljudi nam se javlja i stalno priča o tom terapeutskom dejstvu naše muzike i kako se oni osjećaju nakon koncerata i da je to onako jedna energija koju je jako teško opisati i koju bi ja mogao da upotrebim reči koje su, ne znam, za koje se onako ne usuđujem da upotrebim, ali kada kažem ljubav, mislim i na prvenstveno tu vertikalnu stranu, jer dar je dar i talent je negde, ja stalno pričam o tome, on je jedan katapult. Znači ti treba da pređeš neki put i kreneš tim putem i on te katapultira, znači kao praćka kada ovako uzmeš i baciš kamen. I sad ti određeni deo puta pređeš jako brzo, jer kao talent te lansirao i sad zbogom ne talentovan je, vidite mene, ja letim. Ali u nekom momentu sletiš i u nekom momentu sad moraš da radiš, moraš da se trudiš. Ali onda imaš problem što nemaš radne navike. Kao talentovan, talent ne razvija radne navike. Talent je pomoć da brže rešiš neke stvari. I recimo na akademiji, jedna onako stvari koju sam naučio da bilo je mnogo ljudi koji su, da kažem, sa mnogo manjim talentom i sa mnogo manjim darom. I ti vidiš to kod njih. Jer se muče, onako, nešto što je tebi mnogo lakše i što ti već i osjećaš i što ti je prirodno, njima ne da nije prirodno, nego ni mehanički ne mogu da ostvare neke stvari. Ali ljudi rade. I onda na prvoj, drugoj godini tu smo onako, ti malo štrčiš, oni su malo iza, ali u nekom momentu njihov rad i njihov trud se vrlo isplati. I ako postoji jedna stvar koju me Holandija naučila je bila da vežbam. Da vežbam stalno, svakog dana. Znači da radim po 10 sati, znači 5 sati pre podne, 5 sati popodne i između ako stignem nešto da jedem, super. I nekako je a rad te opet nekako čini smernijim i normalnim. On te u stvari uravnoteži, ne postaneš ni smeran ni skroman, nije stvar u skromnosti, nego postaneš normalan. Nekako se uravnotežiš, nemaš te tikove ovog, da kažem, modernog sveta gde su neki spoljni faktori, spoljne manifestacije u stvari bitnije nego ono što je unutra i ta energija koja u stvari te pokreće da stvaraš na određeni način. Kada si malo pre citirao Šekspira da je muzika hrana ljubavi i kasnije opisivao da je zadatak muzičara u stvari da prenese tu ljubav, palo mi je na pamet pitanje, postoji li instrument za koji imaš osjećaj da ti je najverniji u tome, da ti daje najveće mogućnosti da preneseš tu ljubav?
Da, ovde uvek se pozivam na isti odgovor. Različite su boje instrumenta i svaki ima nekako svoju energiju. Znači, jedne gajde i kaval ili frula, klarinet, tambura, jermenski duduk, to su sve instrumenti koji imaju specifičnu energiju i meni to deluje kao kada su se nekad pričale, znaš kad se ljudi okupe kao oko ognjišta i onda baka ili deka pričaju neke tako bajke priče sa nekim divnim poukama i tako, svaka pesma koju stvaram sam u stvari napisao po nekom, da kažem, izmišljenom, smišljenom scenariju u mojoj glavi, ona svaka ima priču. I svaki od tih instrumenta je nekako bio zvučna refleksija priče koja se dešava i nekako je potkrepljivala tu emociju koja kroz tu priču provejava. Nekako se uvek trudim da ih koristim na način koji potpomaže toj priči sa jedne, da kažem, emotivne zvučne strane. Ali jednom si mi rekao da je možda duduk jedan od najzahtevnijih instrumenata za sviranje. Najzahtevniji, da, apsolutno. I najsubtilnijih tonova koje proizvodi. Jeste, a ako nas je, kada nekoga hoćeš da počastiš i da kažeš da nema pojma ni u čemu, kažeš mu kakav je duduk. Duduk je jedan od naj, da kažem, instrumenata sa najprefinjenijim zvukom. I ono što mi je kod njega, postoje dve stvari koje su kod njega onako vrlo karakteristične. Prva je da sama boja je toliko melanholična i toliko topla i nežna. Znači, to je duvački instrument koji maltene zvuči kao čelo. Duvački instrumenti su uglavnom visoki, više su, ne znam, više zvuče kao neke ptičice, u tom su nekom rangu, mislim, frekventno, ili tako? Ali duduk je više ta neka boja čela, otprilike u toj nekoj lagi, ali vazdušest. I jako ga je teško svirati, te trske koje se stavljaju na njega rastu u Jermeniji, samo u Jermeniji, u tom nekom predelu. I ti onda ne možeš dobiti pravu trsku koju jermenski majstori uzmu za sebe, nego dobiješ ove opšte tako neke solidne, dobre trske, ali to nije to, sav zvuk je u tome. I tu trsku, nju moraš da potopiš u vodu, ona mora da bude, ne znam, nekih 6 do 7 minuta potopljena, da bi se otvorila, da bi ti kada kreneš da sviraš, bila otvorena tačno kako treba. Ako je veći otvor, teško je, nema zvuka, ako je mali otvor, ne možeš da provučeš vazduh kroz nju i ne svira. Prvi put kad sam počeo da ga sviram, sećam se, u Tursku sam bio sa nekim prijateljima posle koncerta i sad muzičari, sedim u restoranu i ja dobijam prvi neki primjerak, stavljam tu trsku i grozno zvuči, znači katastrofa. Ali ja sam uporan, kao i uvek. I sad to pokušavam da izvučem taj neki lep zvuk, nije ovako, nije onako, kako je. Posle pola sata prilazi mi čovek jedan, kaže, se izvinjam, šta vi to svirate? Pa rekao, evo, dobio sam neki instrument. Koji je to instrument? Pa rekao, duduk. Duduk? Pa šta mu radiš, čoveče, jesi normalan? Katastrofa. Sam početak je bio onako traumatičan. Ali vremenom posvetiš instrumentu, daš mu ljubav i pažnju i on nekako krene da ti otkriva svoje tajne. I sada, evo, ima onako momenata kada vrlo poetično i lepo mogu sa njim da funkcionišem. Ima momenata kad se rvemo i kad je onako, ukopavaj se i drži se i sad boriš se sa njim, bukvalno je borba. Možda ćemo imati priliku i da čujemo. Vrlo rado, naravno. Kako zvuči duduk i kako ti interpretiraš. Ali evo još nešto malo o muzici. Možda si i jedinstven u svetu po tome da si uspeo da napraviš spoj vizantijske muzike sa modernom muzikom, ajde da kažem možda preciznije sa džezom. Gde si ti video tu da postoji kompatibilnost? Kompatibilnost je u umetničkom izrazu. Prosto je negde stvar osjećaja i stvar tvog ličnog doživljaja, kako te energije nekako mogu zajedno da se spoje. Spomenuo si Vizantiju, druga stvar vezana za jermenski duduk, drugi faktor, da kažem, koji me onako oduševio je da
Što sam više saznao, to jest slušao vizantijsku muziku i vizantijsko pevanje, postoji određeni raspon kada pevaju, znaš, od kog tona dole do kog tona gore, i sve sa to što se dešava između, jerminski duduk je savršeno kompatibilan, ali savršen. I ne kao frula, ne kao kaval, ne kao ovi instrumenti koji imaju po dve, tri oktave pa mogu i da odsviraju to što se peva. Ne. On je bukvalno u tom rasponu u kome su, kome 90% vizantijskih melodija. I ti sad možeš na njemu da sviraš ono što, da kažem, monasi pevaju. Boja je slična, fraziranje slično, maltene isto. I to je recimo jedan od, po meni, retkih narodnih instrumenata koji je onako savršeno vodi paralelno život sa ovom duhovnom muzikom, jer jasno je da je ta duhovna muzika imala uticaj na tradicionalnu i tradicija imala uticaj na duhovnu muziku, u melodijskom smislu pre svega. Duhovna muzika naravno boji tradicionalnu muziku, daje joj karakter, daje joj tu posebnu, da kažem, posebnu boju i posebnu izuru koja nije samo sviramo u tapan i buka, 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 frka, frka, kao što imaju neke tradicije gde je sve vrlo ritmično i samo u tom ritmu ona ima. Pogotovo, da kažem, govorimo o našoj tradiciji, generalno o tradiciji pravoslavnih naroda, ona ima vertikalu. Ona se osjeća u njoj, osjeća se ta jaka duhovna crta i nama je u tom smislu tradicija, ne znam, jermenske muzike, gruzijske muzike i muzike generalno koje je od nas pa istočno, tako, ka Bliskom istoku, po senzibilitetu mnogo bliže nego recimo muzika zapadnih naroda. Zapadna muzika se nekako više razvijela kroz tu gradsku, orkestarsku, od Baha, znači od well-tempered klavir, od skale koja ima samo 12 tonova, i orkestarskog, kompozitorskog, da kažemo, razvijanja. I kroz taj način su negde i slavili Boga i pisali dela koja su duhovnog karaktera. Ali kod nas je nekako, mi imamo duhovnu muziku, ali naša tradicionalna muzika je definitivno pod istim nebom, ajde tako da kažem. Kada si rekao da svaka tvoja pesma ima jedan scenarij u stvari, možda je to najuzbudljivija priča ispričana u pesmi koja se zove Molitva za molitvu, koja praktično opisuje jedan duhovni put od inicijacije, susreta sa blagodati i konačno u trećoj fazi sozrcanje. Da, to je pesma koja je, kompozicija, pesma nastala inspirisana razgovor sa menim dobrim prijateljem Vladislavom Mandićem, koji je teolog, završio je teološki fakultet i s jedne strane, znači sad za stolom negde na moru sedimo nas dvojica, čovjek koji je učenik, koji mnogo poznaje stvari koje ja ne znam, moguće da nikad neću ni znati vezano za, kažem, tu naučnu stranu i teologije i bogopoznanja. Sa druge strane sedi čovjek koji voli i onako intuitivno se, neću da kažem bavi religijom, ali onako kroz taj jedan relativno skroman duhovni život pokušava da živi hrišćanski, pravoslavno. I počeli smo da pričamo o tome šta je molitva. Da li je molitva samo kad izgovaraš reči, uzmeš molitvenik i čitaš što je tu napisano i negde neke od tih reči onako odjeknu i možda i uđeš u neko stanje i nekako onako moliš Boga da ispravi sve te tvoje misli i reči, ne do Bog i dela koje si imao u toku dana, ali nekako onako stalno postaješ svestan
jer svaka od tih reči ima težinu i ti se određuješ prema njima kroz tu molitvu. Naravno, ja sam nekako imao potrebu da i muziku nekako podvedem po to, količina ljubavi koja u muzici može da se oseti i koja može kroz muziku da se ispulji, nije nešto što bih zanemario i nije nešto što bih stavio sa strane, da je to prosto eto kao neka umetnost i sad ti to nešto smišljaš i kao eto, sad to je neko delo. Ali popiši na kako izgleda taj put. Put je bio taj da smo raspravljali o tome da li muzika može da bude molitva. Ja sam naravno zastupao tezu da, on je zastupao tezu da nije, da je molitva molitva, a muzika je muzika. I ostali smo pri svojim stavovima. On je imao vrlo onako jake argumente za njegovo viđenje, ja sam smatrao da sam imao jake i za moje. I onda je počelo da se dešava nešto što, hteo sam da ispričam taj neki svoj doživljaj kroz muziku i nastala je kompozicija koja se zove Molitva za molitvu. Gde sam krenuo od shvatanja da postoje razne vrste molitvi, ili tako? I da molitva monaha i ljudi koji su, da kažem, potpuno predati i potpuno predali svoj život i posvetili svoj život takvom, da kažem, takvoj borbi, ne može biti ista kao moja molitva reči. Sad ja sam uzeo molitvenik i sad se ja molim. I onda smo krenuli od toga, ok, ali moraš krenuti od nečega. Znači, molitva reči je početak. I onda je to u stvari molitva za ovu pravu molitvu. Gde si u suštini jedno sa Bogom. Gde dolazi do tog sozrcanja i kako se kaže, kontemplacija, ali tako, sozrcanje, mnogo lepša reč, gde se sjedinjuješ sa tom ljubavlju i gde potpuno sebe predaješ volji i ljubavi Božijoj. I onda je krenulo sa tim, ok, a kako sad to muzički ispričati? I bukvalno sam preveo, znači uzeo sam kao pravu molitvu Vaskršnji tropar. A Hristos voskrese iz mrtvih. I da je to u stvari molitva kojoj mi težimo. I onda sam počeo da razmišljam muzički, ok, a kako bi bilo da sad ti kao muzičar u stvari tražiš tu melodiju? Sad kako može da se napiše kompozicija gde postoji ta blagodat koja se javlja pri molitvi, postoji ta iskušenja i sve te neke stvari koje su, da kažem, u molitvi prisutne. I onda sam prosto podelio uloge i napisao pesmu iz tri dela. Prvi deo je molitva reči, drugi deo je molitveno iskušenje i treći deo je molitveno sozrcanje. U prvom delu moja melodija koju sam svirao je bila slobodna melodija. Znači nekako svojim, da kažem, rečima sam probao da se, da kažem, molim i da iskažem svoju ljubav i potrebu da budem bolji, jel tako, da uzrastaš, zato se i ovaj moliš. A onako, orkestar je tu predstavljao kao tu neku blagodat. U jednom momentu orkestar ulazi sa onako prelepim, toplim gudačima i u jednom momentu hor počinje da peva Hristos Voskrese, hor Brati iz Kovilja. I to onako u toj prvoj, da kažem, naivnoj molitvi koju imaš, uvek se jave ti talasi neke blagodati, dobiješ poklon, prosto da osetiš tu ljubav. Naravno, posle toga dolazi molitveno iskušenje. Iskušenje u muzičkom smislu je bilo od strane Balkanopolisa, znači momaka u grupi, nisam im rekao čemu se radi, samo sam im rekao, momci, vi krećete sa bubnjem, bubanj svira pum-pum, pum-pum, kao otkucaj iz srca, simbolično telo koje se budi. Telo sad ipak hoće da se ono pita, strasti, telo, čulno, puteno. Sve se to budi i muzički se dešava kroz bend koji kreće da svira vrlo ritmično, vrlo energično.
A moja molitva, ova melodijska, ta zvučna koja iznad ide, u principu treba da ostane mimo toga. Znači, ti sad u principu želiš da izbegneš, da nastaviš dalje, da se moliš i da izbegneš ova ritmička iskušenja, muzički gledano, u stvari telesna, mislena iskušenja koje imaš u molitvi, da bi u jednom momentu opet se javila ta blagodat da orkestar ulazi, gde sam isto rekao dirigentu, znači ti si mimo njih, ne smeš da budeš u njihovom tempu, šta god da se desi, oni ne postoje, ignorišemo ih, potpuno. Blagodat se javlja, orkestar ulazi i u jednom momentu počinje prava molitva, hor počinje da peva i ritam naravno posustaje i nestaje, gasi se zato što ta prava molitva i telesno i ova iskušenja ne mogu zajedno, ali tako? Da bi u sam smiraj kompozicije došlo do sjedinjenja i do suzrcanja gde je njihova molitva i moja molitva jedno, u stvari melodija koju oni pevaju i melodija koju ja sviram na klarinetu su ista melodija. Tako da eto, to je delo koje je nastalo iz rasprave s jednim teologom. Da, hvala lepo na ovom objašnjenju. I ja jednom prilikom kad sam pričao sa Vladom Mandićem, on mi je rekao nešto što nigde nisam ni pročitao ni čuo, njegovo uverenje do duše, da je Bog dao nama toliku slobodu i ljubav da on ne zna unapred baš šta ćemo mi sve učiniti. I da ima trenutaka kada se on oduševi nama i kaže vidi ga ovaj mali kako je ovo dobro uradio. Tako da je to, bilo mi je jako, jako simpatično i zgodno i budi nadu da nije sve determinisano. Slobodane, hvala najlepše na gostovanju u emisiji. Još jednom čestitam praznik. Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Još jednom i vama čestitamo najveći hrišćanski praznik. Božić rečima, Hristos se rodi. Prijatno.
Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.